Neko mi je pojao moje buhle. Ma, ja sam spavao. Ja sam spavao. Mislim, i imam svoje, tako da... To ne radim. Strašno, ljudi. Što, stvarno si se spremila i nema? Spremila sam si dvije buhle, nema mi. Eto, pa sad ti reci nešto na to. Izbiljaš. Ja kraljevstvo. Ovo više nema, ja sam rekla ovo više nema smisla. Ja još jedan stvar, ono još biste spremati kupiti. Pa ako prvi put sir pojedeš. Znaš zakaj neću, pa neću gore mrave na kupe. Pa jedan u vladi cijelo te uškarnicu i zatvorimo, nema šanse. Pa evo, to je samo ovaj znak koliko smo jedni prema drugima. Ali to možda neko misli da su to još da jest. Ma misli. Neki taj sit, kogod to bio. Ali mi čokoladu ostave, vidiš, netko ko ne voli slatko baš. Aha. Aj, jasne. Znači, nema. Isuse! A imaš tamo stolac? Dođe baba praca, da. Mislim, gospođa Štefca. Di si? A mali. To ti je kopriva, bedak. Kopriva ti je to čunčića. Ma šta radiš ti tu, šmrade jedan? Ne, Melisa, čekaj, ne, ne na mene. Luđak. Ajde. Isuse, šta si mi radi? Ajde. Roberto, ovo vam je iz mlina. Ajde, Robi, tamo. Sunce, pravi. E, ali to vama treba, a? Ko je? Stalo. Isus, Bog, je, pa... Van, ajde, ajmo! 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 Ej! Ajmo! Previše. Ajmo! E, a ova? Prva, bijela. Gle, sad. E, sidla, glovo je debile, pa to su debili, to je čudo. Daj ih poteraj, Mateja. Gle. Ajmo. Otvor mala lesu, gaće mi se ti. Želim mlade učiti jer mislim da će im stvarno doći već jedan puta, ja ću reći, iz nogu, iz peta u glavu, jer ako su već počeli sa pekmezom pitat me što sam radila, proces i kako sam radila, znači ima interesa, samo treba ih više da se opuste, da krenu tako nešto. Ne gleda se ko koliko radi, ko koliko zna, ko koliko privređuje, nego je ono, ajde, skupina tih mladih i oni udaraju starije, tako da je to to. Gurni, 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 samo gurni. Ovako djecu nisam upoznala. Ljenost, bahatost, provociranje. Evo, te tri stavke, četvrta stavka koja je uvijek ja stavljam na prvo mjesto, laž, tako da ovaj, od muhe napravi slona, ali tu se non stop taj slon radi, ali slon se nikada pojavi. Mislim da bi mogla jedna šibica ići više meni. Klasika koje uvijek mi daju šibice, to je Jasmin, Maja, Srećko, Ozren, Kike. Matea malo mjesto, ona mi je na 50-50, Roberto, Jurica tu isto malo ljulja, tako da evo, baš mi je drago što se moje ime proteže tako dugo, da znaju da sam tu i da sam živa. Ja sam po horoskopu bik. Ja bi želju imao za ostankom, ali još više iz inata za ostankom. Evo, kad se ja zainatim nešto, onda mi se to i ostvari, tako da je to više u mene ono prkos da ostanem samo tu da im poremetim plan. Viš da ja pjevam non stop. Pa nisam ja ni rekla ništa. Ja pa sam samo rekla, o majko moja mila. Hvala, hvala, hvala. A zašto ja na njede što? Ne mogu. Evo. Hoće nas otpriti. Nije, ne, fino, ja sam probala. Na šalim se.
Probala je. Pa već majmer, da je dobro ko spinat. Pa zezno. Da. Savršeno. Nešto slađe od spinata. Mm-hmm. Da, meni su puno. Ne, prvi put jedan. No ja. I ja isto. I ja isto. I sad vidim da to mogu jesti. Pamtit ću ovaj doručak. Pa i radi. Ko? Znate svoj šalic, ja velim, to Bog zna gdje on ostavlja svoj šalic. To Bog. To mu je kod njegov sjelica. Probaj pa reci onda. Baš je fino. Ozmjeno ne, ozbiljno, probaj. Evo ni Matea nije htjela, prvo je vikala da neću, probaj. Stvarno neko voli, neko ne voli, evo. Evo ja. Malo kada. Ja ću ja probaj. Da nisam vidio da kuva to koprive, nikdo ne vjerujem od ovoga vidio da su to koprivali. Ali prve nemaš pojma, od špinata i koprive nemaš razlike. Samo što ovdje ima puno više željeza. Da. Ti Boga, pa ne bi rekla da su koprivali opet. To stvarno tako fine, da. Igru to joj je ukratila. Boga te dobe. Pa da. Ti Boga, daj, da imaš još toga. Ima, ima, na njivi. Kaj? Na njivi. Belta. Nemojte se ljutiti, ali samo da nešto kažem. Reku. Koliko puta smo te Jasmin pitali, Jasmin, mi idemo na pašal da zatvaramo vrata. Nema potrebe, krave neće... Druga je stvar, kad si ti krave tu, krava je danas opet izašla van, zato što je bila da je bolja trava vani. Gle, ne treba dramatizirati, kad se izlazi van, se zato je vrate. Ali jel ti slušaš, ozirno, one trče same, njima ako su zatvorena vrata, otići će opet u šumu. Kojiš, u tom je stvar. Mi njemu ne možemo njih stići. Vjeruj mi, ne možeš ih stići. Da ne znam. Kako to riješiti jer ne smije biti vrata stvarno. Ja sam iće po koku šišu koze. Dobro, onda ćemo trećeg organizirati. A brije mi ja krave, skužila smo onda u banani. Skužile su. Saša će ići s njima na pašu, ja ću stajati na vratima i paziti da neko ne izađe. Dobro. I bok, gotovo. Nije to bez mlina. Bilo je dobro. Bez mlina. Matej mora danas napraviti klupe prije nego što ide dolje. Aha, da, da, da. Ma... I stolove. Stolove? Ne, klupe su napravili stolove. Ne, ja, ne ide Matej dolje. Svi će dati danas Matej. A će se... Pa znam. Nije to dobro, kojiš. Iće na kiku, kojiš i ona će na kika ispast. Sada je mana zanima, ako pan dolje ne znam kako bi me ostalo napravo. Ali, možda te zbog toga ne uzmu dolje. Pa najde me dolje, garant. Ja znaš kaj štepica rekao, da bi naraši ono zelo zube. Koga? Ono. Zašto? Pa ide na živice, ali ideš već 3 tjedna. Pa mislim... nije samo to, nego on radi, ne... kužiš, on zna pun stvari. Meni je zbog toga. Pa gle, je zbog toga, ali to bi ja pregrmio, ja bi, pa mislim, fakat bi ono, da dobim neke za napravi, tak napravio bi ovu. A dobro, mislim, da. Ne bi možda bilo toliko dobro, ne bi bilo toliko brzo, ali bi se pun... Ma dobro, to sve stoji. Ali... Ako izabere kiku... I ako ispadne kika... Mislim, vjerujem ja u kiku, borit će se s njima na znanje, ali ja gledam dugoročno, a kika ispadne... Gdje bi to moglo odvesti sve, razumiješ? Da. Sad je to pre rano za takve... Kika bi ovoga... Mirala bi 100% mene za gazdu ili Jasmin? Ne, Jasmina bi birala. Ne, rekla je mene, vjerovatno, jer Jasmin je već bio. A ja bi uzeo odmah za slugu i sluškinju Ditu i Sašu. A onda bi se igrali. Da, ono, bude neki peti odabir. Pa dobro, ja se neću složiti ovaj put sa zajednicom. Ima mater, to je prva stvar, druga stvar. Uzit ću Editu. Pazi, imaš tu nešto malo šrota, to ti je pšenice, ne znam da ti to... Za njih. Evo ima tu, šta treba, smjet? Ne, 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 to je pšenica. Ali hoćeš baš šrota, imaš kod koza, uzmi si u vreću.
trenutno na farmi osjećam se odlično, dobre volje sam, vani sunce lijepo sija, prva liga. To što sam ja sluga, to ne utječe uopće na mene, jer tu neko mora biti, tako da s tim, tu činjenicu sam se pomirio da me pol ekipe ne podnosi, tako da i ako ne idem ovaj tjedan dole i van i drugi tjedan ću biti sluga, tako da me baš briga iskreno. Po mojem mišljenju mi smo svi tu neprijatelji, jer danas sutra moramo ići u arenu i morat ćemo se boriti za ostalo. Znači, borim se protiv neprijatelja, borim se protiv prijatelja. Anicu doživljavam iskreno, ne, evo, bio sam si dobar sa njom, malo češće, ali nekako zadnje vrijeme me počeo iznenađivati, pošto se više ko uvizuje drugoj ekipi. To između Anice i drugog klana će trajati tako dugo dok je neće izbaciti plan. Ona im je praktički sluga i jedan običan pijun. S Editom sam dosta sve bliži jer, evo, rekao sam, čuvamo si leđe jedan drugome. Znači, obećali smo da se skupa borimo do kraja, Edita, ja i Saša, znači mi tri da idemo do kraja. Od izbora prvoga dualista očekujem da, čak i mislim da ide Štefica dole. Jer ne znam, rekao je danas osim da sam potreban, da treba još stolove napraviti, te stvari sa drvetom, a oni to baš nisu spretni u tome, pa možda radi toga će me zadržati. Iskreno, ja bi išao se boriti i rekao sam, ja idem dole, uzimam Roberta i dajem sve od sebe da ide van, da malo mira bude na farmi. Krava pobjegla, čim smo je pustili štalen, već je bila vani. Ovi što čuvaju ovce, kapiju ne zatvara. Međutim, ja sam im bio rekao jedno vrijeme da kapiju ne more zatvarati, ali je bilo kod nas više trave. Sad kako nema, normalno da ide bodije bolja trava. I nanjušile su da je tamo bolja i normalno da će izaći van. Šta je to nježicu preskoči ništa. Bravo, zovi. Ko sam ti je ona otišla? Vide se tragovi. Gle. Da. Tu je sve slomljeno. I tu. Jasmin je izletio van i sam je viknuo da krave nema. Ja sam vidio da Jasmin ide u šumu i rekao sam da neću dopustiti da ide sam. Naravno, ne da Bog, to je velika životinja, da mu se nešto desi, da ga nešto napadne. Rađe ću ja ići s njim uzeti, kako bi se reklo, špagu i kako bude, bude. Tu preko dualističkih kuća sam prošao i sve su tragovi bili. I bio sam ju našao, mislim, hodao sam iza nje, ali opet sam se mi ne vrijedio. Ona je prešla preko vode i ošla u drugom smjeru. Na rukama se vidi kako sam se izgrao, mislim, pao sam na onu žicu tamo bodljikavu, dobro, pa se nisam i oči tako pokopao, van. Gdje? Tamo, gdje po čamcima se vozio. Jesi siguran? Da, pa sad sam bio tamo. Jesi je vidio? Da, i preko što. Eću, šta ćemo sad? Šta ja znam. Posljedice za sve nas, ne znamo što će se desiti, što će biti, prvenstveno 20 litara mlijeka, to jest i više čak je otišlo, što je najveći biti problem. Treba nam se odabir prvog dualista, mislim da će biti Matej, da će dobiti najviše šibica, jer on je prošlo pozeznio stvar, pa još uvijek imamo ga na piku, svi smo ljuti na njega. Moje nekakve pretpostavke su da će Matej dobiti većinu šibica, čisto zbog ravnoteže među zvijezdama, kako bih ja to rekla, s obzirom na muško-ženski nekakav balans. Prošli puta je ispala djevojka, onda pretpostavljam da će ovaj puta biti muško na redu. Pa ja se nadam da će Matej ispast, bilo bi mu i vrijeme već, jer je prošli put, je pretprošli put je u biti tražio da hoće ići doma i onda smo mu svi dali šibice, pa izabrao žensko, odigrao je neku svoju igricu, malo se izolirao od nas svi, uvijek ode prvi sve raditi i onda kuka da je bolesan, da ga nešto boli, u biti igra igricu što ga drugi nagovaraju. U dijeljenju šibica, što bi farmerima poručila, da svako ko razmišlja o tome tko je potrebni na farmi.
Kogo sad da dobije šibicu, svakako bi mu poručila da se fair play, znači da bude igra poštena i da se bori onako fajterski u areni. Dobar dan svima! Pozdrav farmeri! Dobro nam došao! Dobar dan svima, lijepo vas pozdravljam. Ovako lijepo došli. Servus gazda, kako si? Odlično. Bok, Roberto. Sve u redu? Predlažem da krenemo na naš posao. Ja, može, Drele. Dobar dan svima. Dobar dan. Dolazi nam konji jada, dolazi dan otvorenih vrata farme. Imate li neke proizvode koje možete ponuditi seoskoj zajednici? Pa ima, već se dosta toga napravilo, zadatak smo shvatili ozbiljno. Imamo mnoštvo rukotvorina, znači što se tiče izrada nakita, svi smo bili angažirani. Cure kuhinja, znači sirevi, danas se kreće s kolačima, liciterska srca su u pripremi. Biće toga onako, brašno, jel, mlin je tu. Kada si već spomenuo mlin, da čujem što kaže mlinarska sekcija, mlin je ponovno u funkciji. Roberto, apsolutno, Jurica. Apsolutno, drago nam je zbog toga. Mi smo apsolutno odlučili da ćemo napraviti neki svoj mali dio, neku mali svoj onako štandić, kako bi se reklo, sa strane specijalno za mlin i neke svoje proizvode, tako da ćemo vidjeti. Imamo li onda konačnu šansu da na knjižicu ili barem u škrinjicu stavimo neke dukate? Pa imali smo sastanak neki dan, meni je to zaista u planu, s obzirom da smo dobro ovoga privredili. Neki dan sad nas očekuje sajam, gdje isto smatramo da ćemo zaraditi dukata i tu je mlin, znači taj resurs brašna. Nekako mi se čini, ako će sve biti ovoga kako treba, da će se skupiti dukata, samim time ovoga, volio bi da po prvi put nešto stavimo. Činjenica jest da vas je sa svakim tjednom po jedna osoba manje, i da pomalo kao zajednica rješavate svoje probleme, kako međusobno, tako i kroz dvoboj, kroz nominacije. Postoje dakle instrumenti koji ovu farmu čine u konačnici boljom zajednicom. Samo da se na tren malo vratimo na početak, recimo Roberto, u odnosu na današnje stanje na farmi, kako je bilo sada kad gledaš situaciju sa Franom, ono, tek na početku? Pa, apsolutno je bilo, sad je apsolutno lakše, to definitivno, znamo se više, znamo se bolje i tako neke stvari, no onda se nismo znali, onda ovoga, tu je još bilo napetosti, tu je još bilo nekak tenzija za upoznavanjem, kako bi se reklo. Pa dalje ćemo vidjeti kako bude, bude. To je sve igra, mislim, show. Da li je možda odabir osobe koja će ući u arenu proizvod neke vaše volje ili ipak na farmi postoje neke grupe, neke interesne zajednice koje o tome odlučuju? Kristina, da čujem tebe. Pa mislim da svak razmišlja za sebe, mogu biti grupe i ne moraju biti, ali opet sam donosiš odluku koga ćeš, tako da mislim na moje mišljenje ne može niko utjecati, nadam se i na tuđa. Mateja smo već jednom vidjeli u areni, u onoj vrlo zanimljivoj kako ju je on nazvao igri. Štefiću smo u onom nultom danu ulaska na farmu vidjeli kao vrlo vrijednu i radišnu ženu koja može potegnuti kada treba. Što misliš, ko bi od njih dvoje bio opasni protivnik u areni, Majo? A što se mene tiče, pošto je Matej muško, da bi on bio opasniji, ali ne podcjenjivam ni gospođu Štefiću jer i ona je živahna. Kako god bilo da bilo, naša duelistička kućica za sada stoji prazna. Zato ćemo još jednom gospodinu gazdi, ovoga puta je to Ozren, predati ove šibice. I zamolit ću te da ih ti predaš svojim farmericama i farmerima. Izvoli. Ozrene, da čujem, tvoj odabir i zašto? Pa ovaj put ne bi puno ovoga obrazlago zašto Matejeviću dati, jel? Mislim da se zna sve, tako da moja šibica putuje njemu. Gospodine Ranjeniće, kakva je vaša odluka? Isto Mateju, pa sve se to zna. Tako da, šta pričat. Vrlo zanimljivo, hoće li se ista priča nastaviti i kod tebe, Mateja? Da, ja ću dati Mateju. Pa ne znam, sa Štefićom sam si ona. Imam solidan odnos, a Matej, kada mi se nekako udalje, ne znam, Matej. Kome će otputovati tvoja šibica, Majo? Pa i moja šibica ide Mateju i nadam se da će biti fair.
Zašto se nadaš da će biti? Pa da će izabrat muško, a ne žensko. Tko zna, Kristina, možda si i ti rađeš u areni, ali prije toga da vidimo kome putuje tvoje drvce. Možda, budem vrlo brzo, ali evo, ja isto dajem. Mate. Zašto? Pa, zato što mi je Štefica između njih dvoje malo više draga. Saša, da čujemo tvoje razloge. Pa, nemam baš neki pretjerani razlog, Mato, znaš što radiš. Ide njemu Šibica, ovoga, zna šta će raditi sad ovaj put u areni. Jurica, reci mi, molim te, jesi li i ti odlučio svoju Šibicu dodijeliti Mateju zato što ti se na neki način ne sviđa, kako on to zove, igra koju igra, ili pak imaš neki potpuno drugi plan? Pa nemam nekakav poseban razlog, drugi, dat ću je Mateju. Mislim da neće odabrati muško za protivnika, a ako odabere ženskog, pripazi s odabirom, ja tu jake cura. Srećko, možda i ti postaneš duelista, nikad se ne zna, ali da čujem, Šibicu si dao kome? Pa ja ću Šibicu dat isto Mateju, volio bi da mene izabere, vidit ćemo. Razlog samo što je napravio sa Majom. Zašto bi volio da Matej izabere tebe? Ako želi ići doba, nek izađe preko najvećih i najjače. Eto, Roberto, niti tvoja fizička snaga nije za podcjenjivanje. Kome ćeš dati Šibicu? Pa evo, kak je Saša naš rekao, očito zna šta radiš, pa se nadam da ovaj put ćeš imat muda za muškarca. Eto, možeš i mene. Ostale su nam još dvije žene. Prva od njih si ti, Edita. Slušamo te. Matej, eto, sve su kod tebe. Ne znam, nemam neki, ne rekla sam već sve, ne znam. Anice, ti si od uvijek bila jedan razuman glas na ovoj farmi. Da čujem tvoje obrazloženje, ili očigledno da i tvoja Šibica ide Mateju? Pa ja ovako, ja ću reći čisto zbog ravnoteže među zvijezdama, s obzirom da nam je curka prošli tjedan otišla, tako da imamo nekakav balans i ravninu. Evo, bilo bi okej da ovaj puta u dvoboj idu muškarci. Muškarci. Izvoliš, Matej. Matej, ti si postao prvi duelista. Kako ćeš igru igrati sada? Pa ovaj put, evo, pošto svi su dali Šibice, idem pošteno, bit će muško-muško. Mogu odmah reći, idemo poštene dva po veličini, po nekoj većini. Idemo, znači, Roberto i ja u arenu, to je 100%, to pred svima kažem. Tako da, poštene neka bude i to je to. Ko izgubi, izgubi. Matej, ti ćeš poći u duelističku kućicu zajedno sa svim svojim stvarima. Ozren će ti poslati Šteficu ili neku osobu koju on odabere, da ti naravno donese hranu ili bilo što ti može tamo zatrebati. A vi ćete se, dragi moji farmeri, još jednom podsjećam na početak našeg današnjeg druženja, pripremiti za konjijadu, pripremiti za dane otvorenih vrata, možda i oprati prozore, možda sašiti neku novu zavjesu, možda još malo bolje urediti ovu vašu farmersku zajednicu, jer nemojte zaboraviti, stanje na vašoj knjižici, a i u škrinjici, je sve samo ne dobro. Doduše, nedostatak dukata zna ukazivati i na nedostatak luksuza. Nema više dukata za duhan, nema više dukata za čokoladu, ali vama se danas na jedan nevjerojatno dobar način dogodilo nešto nevjerojatno dobro. Budući da nemate niti jednog jedinog dukata i za vas su slatki dani završeni, pogodilo vam se to da je meni danas rođendan, pa sam vam donio bombone. Drage farmerice i farmeri, vidimo se naravno ponovno sutra kada će nam Matej izraziti svoju želju. Hoće li to biti Roberto ili ne, neka ostane još mali tračak neizvjesnosti. Do tada, ja vas sve zajedno lijepo pozdravljam, budite dobri i veseli, čuvajte našu farmu, neka nas farma. Brzi, majke, Bože. Biće Red Bull, rekao sam s tom koji ide sa mnom u arenu i više ništa ne mislim govoriti. Ko znam, možda sam predomislim, možda ti uzmem srećka. Sretna želja.
Ako sam u svi strahu, ne mora znači da bom ja. Fakat se nikad ne zna, tako da. Vidi, sve ćemo da vidimo. Pošto su me pocijenjivali, ne znam kada sam. Biće borba, pa ko pobjede, nek pobjede. Ko će ostati, ostat će, kaj? Meni paži za jednu i za drugu. Znači da ovo, priskom nije me uopće brio za. Koga tut? Bio sam na sedmi tijem. Kojeg možda? Uspijem, još put. Možda je u farm, možda neću bilo. Svi su mi dali šibicu jer iskreno ne uklapam se izgleda u njihovu ekipu, ali iskreno to mi je jako drago jer evo idem sad opet u arenu sa svojom igrom da izbacim još jednog kandidata i da opet ostanem njima u inat još dva tjedna. A moju igru jedino zna Saša i Edita. Zapravo mi tri igramo tu neku igru zajedno, tako da pokrivamo se leđa. Ako slučajno ja ispadnem, tu je ipak Saša, on ide za gazdu, to je 100%, nekim udari malo po prstima ko pravi gazda, jer ove svi gazde do sad nisu ništa iskreno napravili, po mojem. Pošto sam uzao Maju dvoboj, ali bože moj, ja sam došao tu zapravo natjecat se protiv svih njih, tako da cure i dečki, u starinskoj farmi su bili podjednaki, znači nema i za posao i za sve, tako da neka bude i ovaj. Valjda im ne paše to što im ja odmah direktno kažem šta ne valja, šta valja. Valjda im to smeta, kojiš, jer oni isto, oni svi gume tu, nekoga pametnjakovića zapleo su svi iskreno budale koji ja. Stvarno, šta radimo tu, to je stvarno glupo. Svi su tu na farmi protiv mene i iskreno to mi se baš sviđa. To mi je ono, smijeh do bola. Njima u truc, prvo Roberto, pa onda Jasmin, pa možda koja cura onak da mi bacim ono smiješko van, pa nek svi misle šta uči o meni, baš me briga. Ja manje, sam da ovoga Rabinju izbacit van. Mm-hmm. Da viš kada bi onda bilo mira. Danas je opet 55 kruha pojel. Ba nego. Joj. Sam je tek plan proradio. Meni. Aj joj. Pa znaš koja igra je? On će ispast. Birat će za gazu Edita Saša. I oni će mene i Kiku staviti za sluškinju. Ali ne mogu tebe staviti. Ne mogu te za slugu staviti, ali ne mogu te opet. I da. Viš? Ali šta njim opet to vrijedi da stave? Dobro, jedino to, onda moraš Kiki da šibice, tebi ne može dati, kuviš? Moguće. Moguće da postoji ova solucija. Samo ovo. Moguće ti da postoji ova solucija da namjerno idu. Na to da ga ja dobijem, onda će on birati Editu ili Sašu, onda će on idući ti ja birati tebe ili njega za sluškinu i slugu. E pa ako bude on, ja bih volila, na primjer, da bude on. Da može Sašu izazove? Ma ne, ne da mene izazove. Samo da ne mora nići sluškinu. Kako? Ja ne kužim što ti hoćeš reći. Nisam sad skužio. Naprimjer, nisam sad skužio, uopće što si rekao. Znači, na primjer, sad idiš ja, Saša gazda. E. I on bira tebe i Jasmina. Mene ne može jam, narokica. A neće ti on Jasmin, on će ti Srećka, zašto bi Jasmina? Dobro, Srećka. E. I? Pa da, ja moram biti sluga. Ti moraš biti sluga, ne vezu Srećku, damo šibice. Ma ne, ma ne. A kad daješ šibice, pa moraš nekom da šibice. Pa znam, ali vidit ćemo o tom potom, mislim da ću ja onda. Ja i zabren tipa njega za imunitet i tebe za gazdu. Kraj priče.
I onda mi igra. Ajme, ne nam se objašnjava 100 puta. Ako se, znači, ako se to desi, tako ja njega biram i kraj pić. A ako ne bude, onda ne bude. Ali ako bude, bude. Ako bu, bu, ako ne, ne. Zašto ne biraš E za borbu? Ne bi se borila. Zato ako već dođe do toga, onda kužiš. Ne nam se o tome. Moje osjećaje, znači danas kad sam vidio da se Matija ovoga pakirao kao prvi dio list, mogu reći da sam bio, ajmo reći, sretan na neku ruku, jer rekao je sam da će izabrati već Roberta za drugog dio lista i evo, rado bi da ga izbaci u areni, znači bio bi odmah jedan mir na farmi. Ja sam znao da će Mate biti prvi dio list, to se očekivalo, ipak smo kao zajednica donesli takvu neku odluku. Što se tiče nekakvih osjećaja, apsolutno su mi na 0%, jer apsolutno ništa ne osjećam što sam pakirao, to se zna. Ako jednostavno čovjek ovdje ne pripada, ne pripada, Bože moj, to je sve dio igre. Mica, aj bar ti dođi, Mica. Bože. Prvo sam zamišljao da se to mogao biti ja, jer nas je bilo četvorica istih i nije mi baš bilo lako. Znamo što je Matej napravio, kako se ponio, ono, s jedne strane mi je i drago. Ali, velim, uvijek sebe zamislim u, ajmo reći, u toj koži. Osobno njega mi je žao, jer je on, ajmo reći, nije žrtvo janje, nego svi ga krivo gledaju zbog onoga što je izbacio Maju ovoga u areni, ali eto, to je bio neki njegov plan, naš plan, ajmo reći, i jako se veselim sa toj areni i vjerujem u njega ovoga, ne 100%, ali 99% vjerujem u njega da će možda uspjeti izbaciti Roberta. Vjerovatno mlin. Što bi nam mogo? Možda doći? Nije, pastir. Možda doći. Neka žena. A možda neka nova tanatlija. E, dobili smo mramorni kolač. Za nas. Sredili štefice. Tak izgleda mramorni kolač. Dobar dan. Dobar dan. Pozdren. Sad ću vam pokazati kako se rade ušićerene jabuke. Stavimo jednu šalicu, dvije šalice vode. Jedni to ubiju. I onda to stavimo na špareku. Koliko ti ide šećer otprilike? 2 kile. 2 kile. Samo. To je nama tu svakodnevno 2 kile šećera. Znači 4 dl vode i 2 kile šećera. Da. I onda stavimo ovu boju. To je, hoćete da ja? Evo ga. To je? Da, to vam je boja za ove jabuke ušićerene. Kako se zove? Boja za jabuke ušićerene. Sam tako. Znači kad dođem doći tražim boju za ušićerene jabuke. Da. Dobro. Vjerojatno ima i zelena. Ima i plava. Jeste kad jeli šećernu vunu? Jesmo. Aha, to smo danas o tom pričali. Eto je to. A to je to? Da. Isuse, kak je zamirišala. Ja onda kad se to proključa, stavljamo sirće, ali to mora zaključati. Ajmo, šta je to? To vam je kamen. Zašto? Zato što se brže hlade jabuke. Aha, to je to, ovo super zanimljivo. Znači čovjek se brže hladi. Morate ga dobro namazati. To je ulje? Da, ulje. Dobro. I da se odlijepe jabuke. E sad morate ovakve jabuke. Znači ne smije van? Ne smije van. Dobro, ne smije. Okay. Jednu po jednu. Okay. A gledajte opet sredinu jer nisu jabuke ono baš ravne. Možemo sebi izvadi da nam bude lakše. Evo, može. Recite mi, ima neki određeni broj
koliko je jabuka za to ili... Pa ima, meni je oko 40, 45, 50. U redu, to je. To je. To je sad to kaj je prokuhala. Da. Dobro. Wow, u biti zato jabuka crvena na ploči. Što sad? Ništa, hladi se. A sad, stvarno, zato su jabuke tako crvene. A recite mi, šta ćemo mi sad s njima? Ćemo ih nekako pakirati ili? Da, samo kad se ohlade. Da, da, da. To je zadnji proces, pakiranje. Aha. Ajde, ja probam. To pakiramo. Češ mi dodat škare tamo. Kako vam ne bih htio dodat? Škare, škare. A škare, to... Tamo u košarici. Može, teta. Tata će biti ponosan. Tata kad vidi ovu rozu, bit će toliko ponosan. Pa je vani. Štefice! Danas nam je dan od bijega. Ne, Pepa. Svi nas napuštaju. Ajde, neću ja da ide da. Pepa! Rok, rok, Pepa! E, ajde, pusti se. Sad pusti neka pase možda. Ajde, pustit ćemo ju. Nek se smiri, ajde. Pa primi, prebaci je preko. Ma da, bum je. Ali Maša Repića, mislim da je sretna. Mir. Opkoli Pepa. Evo, zna Pepa kao mora ići. Pepa... Viš kak Saša zna sa Pepom. Može nas samo razbacati ovdje ko džubar. Ko džubar po vinogradu. Ane, čuvaj dalje prostora. Ivek će biti sretan kad ovo vidi. Da, bude Ivek će sad se smije i sretan je što je Pepa izašla van. Pusti. Evo, viš da Pepa je sada u deliriju. Ane, makni se. Saša će ju na rikvar. Ane, makni se, a Saša ne makni se. A Saša ide s čelaš, Sašu vidi, tebe ne vidi. Pa vidi me ja nju. Samo uđu unutra da ovo zatvarim. No, bravo, bravo, Pepa. Bravo. Čekaj, ajde mu onaj tamo. Baš, niste mu glavu strestala, sad što je tu. Čekaj, ajde, idem ja tu unutra. Uđi se, da. Čekaj, pusti mene tu unutra. Što što unutra? Ona je vrata probila, je. Ajde, sad zatvori za mene. Tera se, tera. O, baš da mi ta 500 kilo na mene nije mi se jedno. Pa, ma kud idete? Ja i Pepa smo na. A da? Ljudi, nisam ja. Vi tišina i sad će on joj pričat bajke. Pepo, odi spa. Pepa. I šta sad? Ajde, daj, evo, pusti da ona ide spa. Sigurno će tebe poslušati. Hoće. Ona misle sam i ja krme. Mena uza, pa što je to rekao pred svima. A ne bi se ja iznenadio da promijeni. Vjeruj mi. Misliš? Skroz je on mutal. Evo, delo sam ti jedan dan, cijeli sam delo s njim, ono, što mi... Kako se ono zove? Da, da. Ne. Ma, dobro, ne bi. Stan, be, to da, kurž, ali... Nije mi sunisao, iskreno. Ne. Uopće mi nije sunisao. Brzo tako idu, ajde. Da. Znaš da kad ti kažem to, Robi, da nemoj biti siguran. Meni je već dva put rekao da će mene uzeti. Kužiš, tak da... Dobro, ajde, ovo je sad rekao, ajmo reći javno. Da. Ali... Mislim da bi tek tu sebi postro se usta. Pa vidim da me Drijele pitao kao zašto, pa rekao da varim pogine, ono, mislim pogine, teatralno. Da kaže, išao sam na najveće i da izgubio se. Da. Ali vidiš, ali on se nada pobjedi, kužiš, tu je caka. Pa onda ne može ići na mene, j***e. Pa j***e,
A vidiš da ovo misli da može? Mislim, budimo realni. Sumljam ja da bi se on sam tako odrekao novaca. On debelo puca na pare. Oh, možda je najjači od svih nas. Pa to ti ja kažem. A ovo bi bilo dobro da ga frknemo sutra. Onda su oni za još jednog manje. Vidjet ću. Da, ovo je sad prijelomna situacija, fakat krucijalna. Onak je 4. Da. I to ti je zapravo omjer 8-4. Sami su si tako odigrali, sami su se odvojili. Aha, go. Tako da... Ma i sad je Saša postao jako bez otpisa. Nešto bunđa sa Editom. Pa da. Ja sam sa svima dobar, samo s kim se družim, s kim se ne družim. Sjebate, s tobom bi bio tu cijeli dan, od jutra do mraka. A s ovo dvoje ne bi išlo muve vatrata, kamo kaj drugo. Ovi s kojima smo u sobi je super. Da. Meni Maja ne paše, ali... Ne znam za nju šta bi rekao uopće. Ali ona ti igra pokvareno, slušaj mene. Te se treba paziti, ona ti je kako vjetar puša, slušaj mene. Kika je super, cura. Da, Kika je dobro. Kika sviđa je okay. Mi se ovako jako... Mateja je okej, okay. Jasmine... Karakter mi se sviđa, Kike. Ozren isto... Jaka smo soba, da, jači smo od njih, u svakom slučaju. Samo treba se paziti pete kolona. Da. I možemo na odnos. Tak je. Lagana večerica i hrkanac. Aj, kako sad probiješ, ponavi treba ubiti. Ajme, delate i opice. Već jesu wow. Neki radovi gotovi. Čekaj, to su vaše? Ne, to radimo sad i za sajam i za nas. Svaka čast. Bog te kako lijepo delate. Normalno. Dobro da nisam bio ovdje. Ja bi sve za... po običaju. Samo dajte, neću se ja ometiti. Srećko, nabacaš mi malo u peć? Nabacam. Ali nemoj samo krupna, molim te. Masak, ne znaš mene. Hvala ti, Srećice. A kaj ti sad delaš kovača? Samo ovo. Laura, mi je zavljamo. Moram. A kako mu gljive pekle? Da, večera će biti, bez brige. Ej, to, ajde ja sam... Ej, a daj mi prvo ove kocene nabaca, nemo mi te letve, jer mi te letve loše gore, daj, treba će... Daj, ne je buckaj. Treba će mi za pečnicu. Ajde, stavit ću ti kocene, ajde. Za pečnicu mi treba. Srećko, treba mi za pečnicu, nema... A stavit ću ti kocene, ej, slušaj. Ali slušaj me da malo žara unutra ima. Da, bez brige, evo, koceni prvo idu, evo, na. Joj, Bogo, što je s tobom teško. Divan si, hvala ti. Nema nače. I drugi put. A još da vidim malo curice kako delaju i dečkića. Jao, konj sa žutom gribom. Ili to magarčić. Hvala. Hvala. Ode ja do Jurice. Još malo pa smo tu. Aj, zdravo. Da, daj mi tek minutu. Kako si tu došla, a, Šuška? Šarka, tražiš ti društvo. E, bome, sad sam i ovakve sam debele truce, tako je. Sad ako probijem, a ne, onda ću ja ubiti, 100%. Pa da, čujem te da klepećeš već oho-ho vremena.
Dosta za danas. Sad idem ju podojiti još. Sutra nastavak. E, sve ću te, tam cijelu šumu ću porušat. Ma, viš da ti govorim 5%. Sad ti je mrak pao, a? Magare, šta si došao? Sme došao grist? Hodi! Ona misli se ja njezin sin. Pa, po veličini, da! Kako vam lijepo treba da se... Kravo! Magare! A muhe ju napastu. Ne, j***i! Šta me grizeš? Gle, prš! A čekaj, kako ćemo priču kad se stalno vrtiš? Kravo! Kravo! Evo ga sam pak novu, Boga mi je retardira. Gle, ovaj! Špusu! Da, kako si? Ne doživljavam, evo, bacila me seste! Jasmin Vuk. Kad ste uspjeli naći? Hajde tu. Odi ju zaveži, Jasmin. Evo. Hajde tu, idemo Jasmin tamo malo u kuću. Može. Zatvori sam vrata. Da, da. Mir. Nisi, Lara? Ide još. Da, tu je. Dobro, joj krao. Pa krao sam dopolo. E, tako da imam tople vode za suđe. Oho, dobro večer. Ajde, cura, deći. Tako je, par minuta. Malo obiteljski sastanak. Evo ja sad cijeli pa pogledam lovim tu kravu. Nijem ja više, 25. To više da se ne dogodi. A neće više sad, sigurno. Ako bude, krava ide doma, ostaće se bez mlijeka. Ja više nam lovu. Koze isto vam, šta znam, jedu robu, vidim, pitaj Boga kaj se ne događa s njima. Pazite, ni malo soli stavljate, više neke vitamine ili nešta. Ima oni cijelu kolu soli. Sva... Nemaju. Šta, nemaju ti koze? Nemaju više. Nemaju više mjesta. Imaju pola. Imaju još. Mato, ima vas dosta. Tu. Svi ste pametni, odrasli. Vodite brigu o tom blagu. Dobro, Jožko. Ako treba držati stražno, držati stražno s krajem. Tako je, da. Sve smo se dogovorili. Sve je dogovorili. Jesmo, Jožko. Jesmo, Jožko. Ljudi, Bog. Hvala. Hvala. Bog, sretno. Bog, već ste kolače, radite. Budite dobri. Hajde, Bog. Hvala. Joj. Jadan još s nama. Da. Čovjek se naradio. Isuse. E, dobro, nije on sam. A, da. Ali ono, no, cijelo popodno se s kravom. Ma gdje si bila krava jedna? Ma nije ona ošla doma odmah. Ova je doma. Ova nije, ova je bila vam. Krava je, krevetina jedna. Neš ići nikud sad. Dobro je. Nisite, čekaj, dobit ćeš. Dobro je. E, mačke su odande počele dolaziti vamo jest. Mislim, tu su se preselile dve mačke, jer tu imaju za jest. Dobar te! Svaka čast, ozir. Gljivarski sendvič, ne znam, točno, fora. Tepeka. Domišljati smo. Da. Jesmo, definitivno jesmo. Šuma na skranu, zadnje vreme. Hvala da. Šumi. Ho! Linad je isto. Pa... Slava. Kako je ovo fino. Stvarno Kike. Je dobro, to meni uči fino. Jeste, dobar. Dobar. Ko zna kad ćeš ikad jest takve stvari? Dobro. Kad dođem kod tebe. Da. Obožavaš. Fino je. I to danas prvi put jedem. Šećanica? Da.
Ni koprive nije jeo. Da. Stvarno. Nisam nije. Mislim, nisam nikad jeo ni ovakav čušpeska jedan odbio. Ni na vaše rodine. A ti jedeš, ti ga nećeš više osim tu jest. Zato mi malo više. Još je gore, da. Meni je tak drago zbog većina ljudi koji nisu takvu hranu jeli, ne znam. Ja nam primjer. To ono neko ali je možda... Ali jako drago što sam sve probao, ozbiljno. O, pa... Proširilo se. Ko zna, ono... Vidike. Sad znam kad dođem kod bake i kad baka kaže da ima koprive za ručak, da ćeš daj mi. Pa ako ono, Isuse, baka, ali bušina diče na špinat napravila. Ja sam čanice mi napravila, ono, znaš ono. I šrot, ne, nećeš znati, šrot. To Jura će dobro jesti. A kad pogledate šta smo mi sve jeli? Stvarno... Sad smo jedan za paljče. Ali to sam vam govorio koliko smo snalažljivi. To veri, da smo vrlo, vrlo... Da. Domišljati. Da. Inovativni smo. No. Jeste siti svi. A ne. Bio sam treći tjedan ovdje, sad sam opet ponovo, a bit ću ja dodati jedno opet, to tako da, nema straha. Biti sam, pogotovo u ovoj tu kućici, koju ja već zovem svoja klijet, iskreno je malo čudno, ali ljepše mi je dok sam malo sam. Meni je to ljepše nek da imam, ne znam, 10 ljudi oko sebe i da se družim, meni je ljepše dok sam sam. Moje mišljenje što se tiče njih, koma. Pošto ne žele priznat da i oni igraju igru, a igraju svi igru, to se vidi. Znači, svi smo spremni glumiti prijateljstvo, zapravo to nije istina. Nije lako, mogu reći nije lako, ali opet u glavi mi je da se ja borim za sebe. Kad sam ja došao tu doći do nekog cilja, ja dajem sve od sebe da dođem do toga cilja. Ako budem uspio, ako ne, ne. Pare će se vidjeti da sam pokušao.